kako do bolje zdravstvene zaštite, kako da manje poboljevamo, kako da podignemo prevenciju na viši nivo, kako da se bolje lečimo. U Domu zdravlja, kažu, ozbiljno razmišljaju da ubrzaju tempo i da sve to Domu zdravlja ide mnogo brže nego do sada, a godina za nama pokazuje da mogu da se naprave dobri rezultati i da plan bude premašen za čak više od 20%. Pa, rekonstrukcija ambulanti u Niškoj banji, poslednje u prvoj Kutini, zatim bazari i karavani zdravlja, najneposredniji susret sa našim sugrađanima i ona prva pomoć, preporuka za lečenje, brojni dani prevencije gde ukazujemo na značaj i važnost fizičke kulture, vakcinacija koja je kod dece, zahvaljujući kampanji i angažovanju Doma zdravlja, podignuta na najviši mogući nivo, pa sada to merimo i ono preko 100%, što znači da i oni koji se nisu vakcinisali, vakcinišu se sada. Dakle, niz aktivnosti, nabavka novih aparata i uvođenje računarske tehnike ovih savremenih tehnologija u sistem zdravstva, od elektronskih recepata do zakazivanja preko interneta i tako dalje. Raport je pre dva dana podneo direktor, profesor dr. Milorad Jerkan, i kaže da imamo mnogo razloga da budemo zadovoljni, tim pre jer su planovi takvi da će to i bolje da bude. Jesam li dobro parafrazirao, uvaženi direktore, ove vaše reči? Pa vi ste i bolje i od mene rekli ono što sam ja... Dobro jutro, nam je dobro došli. E pa dobro, ajmo da krenemo od onog što mi se čini da je najvažnije, to je da smo u ovoj godini dosta govorili o prevenciji, da smo išli u susret građanima, da smo obilazili sela gde nemamo ambulantu, da smo se približili građanima na taj način. Po meni je to jedna sjajna kampanja i akcija koja daje rezultate. Pa to radimo već 6 godina. I ja mislim da je to veliki uspeh, veliki uspeh preventivne zdravstvene zaštite koju Dom zdravlja sprovodi. Vi ste sve već napomenuli koje sve bazare zdravlja, približimo se pacijentima, zdravlje za sve, obilazak preduzeća na teritoriji grada Niša i kroz razne aktivnosti u holu Doma zdravlja, preventivni centri, skrinizi na rano otkrivanje karcinoma debelog creva, skrinizi na karcinom dojke, grlića materice, razne radionice vezane za depresiju, za kardiovaskularne bolesti, odvikavanja od pušenja i još mnoge stvari. I savjetovalište za trudnice. Savjetovalište, pa to je veoma važno što smo i otvorili na jednom najvišem nivou, u zahvalnost ROSA i Ministarstva zdravlja. Dalje, ono što mislim da je veoma važno, što smo počeli, je što već u poslednjih 3 ili 4 godine redovno radimo, a to je obilazak srednjih škola gde razgovaramo sa srednjoškolcima, govorimo ne samo o zdravim stilovima života, već im govorimo i o nekim stvarima koje su veoma važne za budući njihov i seksualni život i uopšte o opasnostima koje za sobom nose neke stvari koje mogu da se dese ako ne budu upoznati sa činjeničnim stanjem. To vode ekipe naših poznatih ginekologa, ljudi koji rade te preventivne, psihologa koji rade te preventivne preglede. Dalje imamo logopeda koji strahovito, eto tu smo malo u problemu, što bi sigurno mogli da primimo i 10 logopeda, imamo ih samo 3, koliko je veliko interesovanje naših sugrađana. Ja im se zahvaljujem što brinu. Normalno je da svako brine o svoje deci, ali ranije je to bilo mnogo manje, pa on će da nauči to slovo da kaže, pa će to da nauči. Međutim, sada odmah se roditelj javlja i ja ih opet pozivam, bez obzira što će mnogi reći, pa znate, ali mi čekamo 2 nedelje, to nema efekta. Ja mislim da naši logopedi znaju šta rade i mislim da će to biti dobro odrađen posao. Sad pokušavamo sa određenom disleksijom, što radimo sa jednom mladom grupom istraživača, da probamo preko Ministarstva zdravlja da i 2 defektologa uključimo u naš rad. Nadam se da ćemo to u nekom periodu, možda nećemo ove godine, ali možda sledeće godine početi sa tim delom posla, ali mi prihvatamo sve akcije koje nam se ponude. Prihvatamo svako dobro rešenje koje ima preventivni značaj.
to ne znači da mi ne radimo i kurativni deo, a to je, vi znate da je Dom zdravlja najveća primarna ustanova u Evropi i da pored preventive koja je naš osnovni parametar u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, mi radimo i sve kurativne preglede. Da, ali ipak doći u jedno selo gde nema ambulante, staviti stetoskope, uši poslušati našu staricu od 80. kusur leta, dati joj neke praktične savete, to puno znači. Ili ono što se građanima jako dopalo, idete tamo gde je narod. Pa ako je to Vašar, vi ćete usred Vašara. Da postavite svoje punktove i da pa to savete su neke, te ljude. Nekad i taj savet puno znači. To su i razgovor sa lekarem. Nekako sportske neke moje manire još iz tih sportskih dana. Uvek treba razgovarati s ljudima, ići, najčešće ljudi su najzadovoljniji na tim svetkovinama, na vašarima, na druženju nekom, na nekim stvarima gde se dobro i prijatno osjećaju i onda mi imamo tu mogućnost da evo sada u Niškoj banji je bilo preko 500 ljudi koje je prišlo, štandu, razgovaralo se. I to sve spontano, ali smo nešto novo uveli na tim bazarima, da sad sve specijalnosti prisustuju. Ranije smo imali tu samo tri specijalnosti, sada smo uključili i fizijatre, i sportske lekare, i ginekologe, i stomatologe, tako dermatovenerologe kao i uvek, i terniste, lekare, specijaliste opšte medicine, laboratoriju koja... I uvek sam govorio o svim našim sugrađanima, kad dolazite na te bazare zdravlja, ponesite i vaše rezultate. To vam je najlepša stvar da vam neko od dobrih, da ne kažem eminentnih stručnjaka, ali dobrih stručnjaka, pročitaju vaše nalaze, kažu vam, daju vam predlog, šta možete, kako možete i još neke stvari koje mogu da... Da, predlažem gospodin Jerkan da paralelno sa ovim našim razgovorom uključujem i gledalce. Uvijek su pitanje dobro došla i svašta tu može se čuje. I saveti su uvijek. I saveti da pomogne. Dobro jutro vam želim, izvolite. Veliko poštovanje, gospodine Živković. Pa, Petroniviću, nema vas 2-3 nedelje. Dobro nam došli. Pa, znate kako, kad dovedete takvog čoveka, zašto da se ne javim? Izvolite, Petroniviću. Doktore Jerkane, svaka vam čas. Imaću jedno pitanje, ali o vama ne treba ništa da se kaže negativno, sve u pozitivi. Slušamo pitanje. I želeo bih da mlađu generaciju, tako vas pitate, da oni tako imaju entuzijazam kao vi, doktore, vaš tim. Evo, ja sam skoro preneo karton iz Duvanske na Dalinskom visu, svaka čas. I doktorima, i osoblju, i tako dalje. Ali jedno pitanje, čiji je ovo prostor zelenila oko ove ambulante? Verujte da ovi mladići što akciju rade, i ja sam tamo učestvao oko Branka Mikovića, ono treba, ja ću da zamolim i da se uredi. Stvarno je, apsolutno, i oni kontejneri, onda mora, što se tiče samog objekta, svaka čast i doktorima, ali spoljni izgled ne liči na domaćinstvo. Ja ajde vas pozdravljam, doktore, i svaka čast samo tako. Prijatno. Prijetno, sređivanje prostora oko ambulante na Dalinskom visu. Pa već je to počela akcija, mislim da radi to grupa mladića, to pripada iskreno govoreći gradu, međutim, mi smo gradska ustanova prema tome i mi imamo deo odgovornosti da to rešimo, međutim, imajući u vidu da imamo 67 ambulanti različitog tipa, da su skoro... i da imamo odličnu saradnju i sa Medijanom, mislim da ćemo to u veoma kratkom roku razrešiti. S direktorom Medijane smo već neke poteze povukli, mislim da će i ti kontejneri malo na drugačiji način biti koncipirani i stavljeni. Međutim, šta je tu problem? Problem je što iz okolnih sredina, iz okolnih kuća se tu sve baca i ja stvarno molim te naše sugrađane da bar jedan kontejner od dva, tri, koliko već postoje, poštede i omoguće. Mi tu normalno ne bacamo one igle i sve to, mi imamo specijalni reciklažni centar koji je u Trupalu, koji radi punim intenzitetom, ali ipak tu ne bi trebalo da se baca i što je najgore, ostavlja se pored
A što se tiče okolnog dela, pa ja mislim da smo naši omladinci i gospodin Petronijević je bio... Milan, je li tako, iz Udruženja radne akcije Delijski Vis, sjajno rade momci. Oni su odradili taj posao i sada rade Branka Bijegović, ja mislim, i mislim da će to biti, tu se planiraju i neki mobilijari i to će biti stvarno jedno baš lepo mesto. Mislim da smo već, da je gospodin Petronijević to predosetio. Vi se sećate da smo tu napravili jedan lep portal naslikan od strane aktivista jedne stranke i to je jako dobro bilo. E, dobro, ono što takođe valja pomenuti ovde i što valja istaći, to je jedna kampanja u kojoj smo svi učestvovali, naša televizija, a to je posle pojave malih boginja, kampanja da se deca vakcinišu i poslednji podaci govore iz Doma zdravlja da je to preko 100%. To ćemo prokomentarišiti, samo da čujemo ovo pitanje, pa ćemo jedno i drugo. Halo, izvolite, molim vas, isto ono, brzo, kratko, jasno. Dobro jutro. Dobro jutro, predstavite se, molim vas. Jagoda Marinković. Drago mi je, Jagoda, slušamo vas. Prvo da čestitam praznik malo gospodinu. E, da, mala gospodina danas, tako je, sledeći četvrtka, Krstovdan, to znamo. Da, bome. Drugo, da pozdravim mog najvećeg prijatelja iz ranog detinjstva, doktora Jerkana. Hvala. On je najbolji čovek i najbolji... Dobro. Direktor. Svi ga hvalimo. Imamo neko pitanje za... Nemam pitanje, imam nešto kao aforizam. Deca bez roditeljske ljubavi su kao raskrsnica bez znakova. Hvala vam, Jagoda. Nažalost, to je posebna priča. Ajmo da se vratimo na vakcinisanje. Hvala svakako za pozdrav i podršku. Preko 100%. To je jedna kampanja koju je rodila plodom i hvala Bogu da jenjeva ta epidemija. Ili je ukinuta? Pa, ja mislim da jeste ukinuta. Mi imamo sve vakcine. Ja opet pozivam sve naše sugrađane da dođu. Malo, znate, dođe nekad neka pitanja koja neko hoće da popuni svoj tiraž pa kaže zašto nema ovo, zašto je ovo plaćeno, zašto nije plaćeno. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je veoma precizno i jasno rekao da je nestašicu vakcina napravila farmakomafija. I to jeste tako. I to jeste tako. Ljudi su u strahu kupovali vakcine, a nisu imali potrebe za tim. Stvarno nisu imali potrebe za tim. Prvo, mi ne smemo da aplikujemo vakcine, one vakcine koje su u procesu hladnog lanca, jer ne znamo da li su ispravne i svu odgovornost bi preuzeli. Iz tog razloga, samo mogu svim našim roditeljima da kažem, dođite slobodno u domu zdravlja, ima sve vakcine, ima svih lekova. Dobili smo juče i 500-600 doza tetalpana, tetabolin smo imali, tako da apsolutno sve postoji, sve ima, ima i MMR vakcina, ima apsolutno svih vakcina. Ali još jednom, dakle, sa kupljenim vakcinama, pa ja bi... i vakcinama iz inostranstva ili već kako to meni ide, je jasno... ne možete da preuzmete odgovornost. Ja, meni je jasno zašto kupuju roditelji, kad je ima. Zašto se izlažu s troškovima? Ako ih, znate kako, ako ih naši doktori šalju, e onda dođite kod mene. Da vidimo s kojim pravom naš doktor propisuje da neko kupuje. Ako već želi da pomogne tom detetu, pa nek mu da pare, pa nek ide da kupi. A ne da čovek se izlaže troškovima, da daje novac i onda kad dođe medicinska sestra koja aplikuje to, kaže mi ne možemo to da damo. Poenta ovog pitanja je da vakcinacija ide po redu, planu, izuzetno, da se vakcinišu deca koje se ranije nisu vakcinisala. Izuzetno dobro, sada krećemo od oktobra meseca po školama, ono 7 godina MMR što ide. Napravili smo plan, program s direktorima škole, zahvaljujem se i upravi prosvetne, i upravi s kojom smo lepo dogovorili plan, program sistematskih pregleda. Sećam se, tako smo i mi kao mala deca pre mnogo godina, neću da kažem koliko, stajali na časovima fizičkog u sali i jedan po jedan je dolazio i bio je vakcinisan. Tako nešto smo... I baš je tako bilo. Ja se sećam kao da je juče bilo. Ne jednom, više puta su nas vakcinisali. Sada ćemo mi tako pokušati i da ne može da se izbegne da neko dete nije vakcinisano, a neko jeste, sad će se sva deca vakcinisati. Tako, ili kad kaže nemam knjižicu, pa nije važno, nemaš knjižicu, bit ćeš vakcinisan i gotovo. Da čujemo i vas, kao izvolite. Halo. Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro. Ja bih da pitam doktora Parkinsona, koja doktori preporučuju dva puta godišnje fizikalnu terapiju. Ja sam imala maja meseca, a kad mi je zakazano sa 24. decembra. Da li to može nekako ranije početi?
vreme kada je ukočenost u pitanju svako jutro i pa bi mola da pitam doktora. Hvala lepo. U svakom slučaju sva akutna stanja i subakutna stanja, i hronična stanja, narodski prevedeno, akutna stanja se odmah primaju, znači ta stanja koja se trenutno desi, distorzije, razni prelomi, frakture, to se odmah se prima u domu zdravlja, a ova hronična stanja se zakazuju u principu, naša gledateljka, građanka, sugrađanka je lepo rekla da dva puta u toku godine. Ako možda i decembar malo da bude oktobar, novembar, to bi više odgovaralo. Ne, ako ona osjeća te tegobe, ona treba da se javi svom fizijatru, jer je to zakazano u nekom periodu kada je orijentaciono dat termin i da ode i da kaže da sada ima, što i jeste karakteristično za ovu bolest, da ima sada probleme i da su je potrebne vežbe, kineziterapijske vežbe i određeni fizikalni tretman. I ako bude i tu problema, ja bih je zamolio da dođe do 6. sprata, onda ćemo sve odraditi na veoma lep i korektan način, neće biti nikakvih problema. I sad, govorimo malo o užim specijalnostima, specijalistima interne medicine. Vrlo često u kliničkom centru kažu da građani prosto insistiraju i preskaču neku instancu, to su specijalisti, kod izabranog lekara bi odmah da idu u klinički centar. I vrlo često u ovakvom razgovoru kaže, ajmo prvo da, kada konstatuje nešto izabrani lekar, ajmo prvo da vidimo šta kaže internista iz doma zdravlja, da li on može to da zaleči, pa na kraju, ako je njegova ocena da pomoć treba se pruža u ustanovi tercijalne zaštite, onda dolazi u klinički centar. Kako malo to da umrežimo, da smanjimo pritisak i na klinički centar, ali i na dom zdravlja? Ja mislim da smo mi to već dobro uradili. Direktor kliničkog centra, profesor Radovanović, i ja smo u nekoliko radnih sastanka dogovorili kako treba to raditi. Naši saradnici to dobro znaju. Preneli smo na malo niže instance koji to dobro realizuju. Jedino gde su možda malo veći problemi, to se javlja zbog manjka gastroenterologa, koja je užasna specijalnost, i u posljednje vreme i kardiologa zbog svih ovih promjena vremenskih koji se... Međutim, mi u Domu zdravlja imamo 9 internista. To su ljudi koji su isto završili kao ovi iz kliničkog centra. Ovi naši kolege sa velikim iskustvom, ljudi koji rade po 20 godina, koji su lečili mnoge pacijente. I što je ono najvažnije, imamo i 96 specijalista opšte medicine koji su internu imali po godinu i po i dve, koji su izuzetno takozvani izabrani lekari, koji su izuzetno sposobni za to. Mi idemo prema Evropskoj uniji, normalno. Ako idemo, onda moramo da se polako opredeljujemo i prema porodičnom lekaru. E onda deće onda kada ti moraš da platiš svaki viši nivo zdravstvene zaštite ako tražiš na svoj zahtev. Zato molim naše sugrađane da pustimo da klinički centar radi ono što treba da radi, a to su one najteže, najurgentnija stanja, spašavanje života naših sugrađana i celog ovog regiona, skoro 2 miliona stanovnika, a mi da radimo naš preventivno-kurativni posao za koji imamo mogućnosti, jer imamo 67 ambulanti i imamo oko 20, u 24 sela. Pa vi vidite kako to izgleda, i non stop smo na terenu. Ja ne razumem zašto bi sada opteretili nekog lekara iz kliničkog centra da izmeri pritisak. Skoro sam sa jednim profesorom razgovarao telefonom u radnom vremenu, stručno sam ga nešto zvao za savjet. I on mi je rekao, kaže, pa evo, druže moj dragi, ja merim pritisak. Mislim, to je bila malo i kritika, najverovatnije i meni, jer ipak to je jedan vrhunski naš kardiolog koji se bori za život svih naših građana kod najtežih bolesti, kod infarkta i tako dalje. Ali ja razumem i te naše sugrađane, iskreno da kažem. To je poverenje. Kaže, ima čovek, spasio toliko života. Niš je mali grad, čuje se. Ali zato i naši lekari u poslednje vreme, verujte mi, baš posebno interna medicina, napravila je tako veliki pomak u broju pacijenta.
Da sam ja prezadovoljan. Da, vi imate jako ugledne ginekologe, yes, koji su onako jako, jako poštuju i cene. Da vam kažem nešto, i ne bi interniste nikako stavio drugi plan, jer oni su napravili skoro 15% više izvršenja u odnosu na prošlu godinu, što je izuzetno dobar rezultat, jer su u jednom periodu čak i negativno po broju. Mi sad pacijente ne tretiramo kao broj, ali tražimo određeni broj pregleda da se uradi. Kod nas možete da uradite i test opterećenja, kod nas možete da uradite i eho srca, kod nas možete sve te stvari. Holter imate? Holter imamo. Imate ono 24 sata nosim. Kako da ne. Ajmo da čujemo sledeći gledalac. Slažete se, gospodin Jerkan? Kako da ne, samo. Izvolite, dobro jutro. E, sad ćete morati da utišate najpre televizor, pa se ono, ovako čujemo, slušalica, pa ćete da pitate. Izvolite. Nećemo tako. Dakle, još jednom vas molim, dajem vam vremena, da utišate TV, stavite slušalicu na uvo i da se lepo čujemo i budemo u realnom vremenu zbog onog kašljenja 2-3 sekunde, 5 sekundi. Jel se čujemo sada? Izvolite. Ne. Dakle, molim gledalce, dakle, ono, nekako je najlakše da pustimo TV, dakle, pa se čujemo i na televizor, ali zbog mikrofona i zbog ovog kašljenja od par sekundi nekako najbolje funkcioniše da se lepo čujemo. E, ajmo malo i o samom domu zdravlja. Doživio je rekonstrukciju tim, ajde kažemo, servisnim informacijama. Pa, prva Kutina je takođe doživila rekonstrukciju. Ja ću kratko reći, Vlada Republike Srbije je odvojila, na čelu sa predsednikom, tada premijerom, preko milion evra za potpune sanacije doma zdravlja. Kad kažem potpuna sanacija, mislim na spoljne interijere, WC i određene usluge koje smo morali u klimatizaciji da uradimo. Kad uđete sada u našoj ustanovi, možete sa jednim ponosom da kažete, i gledao sam i na vašoj televiziji, oni hodnici kako sijaju, kako sve sija, kao da ste ušli u nekoj zapadnoj bolnici. I to je moje neko veliko zadovoljstvo. Promenili smo, da ne ponavljam po milioniti put, ali 500 prozora, uradili 6 portala novih, zamenili sve, omogućili svim našim doktorima jedne optimalne uslove za rad i kupili kupili smo veliki broj aparata za različite specijalnosti. Sve to zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, gradu Nišu, koji nam je uvek izlazio u susret, i svim našim strukturama. Tako da dom zdravlja sa ponosom, a ne samo u Nišu, nego u celoj Srbiji, je sinonim za nešto što je kvalitetno i dobro. Između ostalog, proglašen po nekim kriterijima za najbolji dom zdravlja u Srbiji. Halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav gostu i Žiki, normalno sa jednim pitanjem samo ovako. Može. Ako je čovjek započeo lečenje, primjer kod gastroenterologa, važi upad 6 meseci, i onda napišu tamo, kod gastro napišu važi do tada i tada. Pa se onda vratim kod odluča drakse lekara, međutim, on je nemoć vežno, nemoj ruke jednostavno, nego mora da me ponovo pošalje kod internistu, normalno ponovo zakazivanje, tako da jednostavno propada celokupno ono lečenje koje se desilo unazad. Da li postoji mogućnost da se jednostavno taj lekar opšte prakse po automatizmu može da produži sam termin, ili mora ponovo da se vraća kod internistu, pa ponovo ono čekanje, pa ponovo sve o tome, ja sam direktno taj primjer, koji sam imao kašnije, pa se onda dešava ponovo nesuglasice, zakazan termin za tad, pošto nije mogo internista da primi, onda je ponovo bilo zakazivanje, jednostavno vrati se sve u nedogled. Puno hvala i prijetno. Hvala vam. Ja sam malo pre rekao baš da specijalnost gastroenterologije je deficitarna u Srbiji, i baš iz tog razloga smatralo je Ministarstvo zdravlja da je neophodno da sve zdravstvene ustanove, kakav je dom zdravlja koji ima svoje interniste, pokušaju da razreše probleme u samoj ustanovi. Oni su u sklopu svoje specijalizacije ili imali i gastroenterologiju, kao, ja ne znam koliko tačno, ali veoma su iskusni. I opet kažem, odgovorit ću i na pitanje, opet kažem,
najbolje je zadržati se kod lekara u domu zdravlja, preko svog izabranog lekara, povezati se istog. Ako je akutno stanje, bit će odmah primljeno. Ako je hronično, zakazat će mu se u roku od 15 dana. A ovo ipak morate, to je zakonska obaveza, da kada isteknu 6 meseci, vi morate ponovo kod svog izabranog lekara. Izabrani lekar procenjuje da li treba da, pazite, on ne šalje auto po automatizmu, kao što gospodin kaže, nema automatizma, jer on je vaš izabrani lekar. Ako on smatra da vi ne trebate više da idete kod interniste, ako on smatra da vi ne treba, on nastavlja sa vašim lečenjem. Ako ste vi nezadovoljni, vi menjate lekara ili dođete kod direktora, dogovarate se, ali ja vam kažem... Ali znači to ovdje je slučaj hroničnom bolesniku. Hronični bolesnik, onda on dolazi kod lekara, daje se internisti i tu ne bi smeo da čeka. Tu ne bi smeo da čeka. E pa dobro, vidjet ćemo, ja nemam te informacije, ako je to tako, ispravit ćemo. Hvala. Ja se izvinjavam onda našem. Tako je malo pre rekao. Jeste, pa ne, uopšte, apsolutno. Ja verujem da je to bilo i pogledat ćemo da to ispravimo. Mi se baš trudimo za takva stanja da odvojimo uvek jednu ordinaciju gde će lekari koji, međutim, oni imaju svoje izabrane interniste i onda se malo pravi... Tražimo našeg čoveka koji nas je lečio. Ali iz doma zdravlja imaju svog internistu i onda čekaju njega, pa onda i tu se malo stvara... Ali to je nekako, gospodin Jerkan, normalno. Ja imam svog izabrano lekara, već se znamo, već komuniciramo ono mesečno jednom. E onda kad dođem na specijalistički pregled, ja želim to da recimo bude Danijela Cvetković, internista, pa izvesni gospodin Petrović iz Niške banje, pa nekako ljudi sa kojima sam bio, pa sam spreman nekad i da sačekam ono da se nađe mesto, ali ja bi kod onog mog. Tako. Pa dobro, to je uvek tako. Navika, jednostavno. To je uvek tako. Sigurno da su mlađi i mlađi lekari su sad već i bolji od nas. Više su učili, novije stvari su učili. More, ne bi ja to iskustvo, gospodin Jerka. Pa dobro, ja bih rekao, na primjer, da je moj sin mene možda već i prevazišao u delu sportske medicine, ali dobro. Jel, treba će da se radi na imenu i prezimenu još mnogo godina, to tako ide. Ali druga stvar koja je veoma važna, da naši sugrađani znaju da dom zdravlja mora, ono što ja insistiram sada i u narednom periodu ću insistirati, jedna ljubaznost koja mora da bude prisutna. Ali moraju da shvate da dnevno uđe između 5.000 i 8.000 ljudi. Moraju da shvate da se nekad desi. Ima izuzetaka da se nekad desi neka možda trenutna neljubaznost nekoga, da li lekara, da li medicinske sestre, ali to nije opravdanje. Ne sme da se desi. Dešava se, gospodin Jerkan. Zašto baš meni? Kaže, zašto baš meni da se desi? Žale si na trgovce, gde nikako ne bi smelo da se desi, gde se obraće novac. Dešava se poslednjih dana, se nešto žale naše Nišlije na trgovce, ali eto, kažem i to. Imamo vremena, još samo za jedno pitanje, jedan brzo pitanje, brzo odgovor. Dobro jutro, izvolite, poštovane. Dobro jutro, Žiko. Veliki pozdrav tebi i tvojoj ekipi, a još veći pozdrav gospodinu Jerkanu. Dozvolit ćeš mi prvo da ga pozdravim kao sportskog doktora, jer je lečio moju ćerku kad je igrala košarku, ljubazan, odgovoran i sve što je tada rekao i dan danas je to. Slažem se što kaže moj sin. Pa tako je, gospodine Jerkane. Naša deca treba nas da prevaziđu, pa naši unuci sutra njih da prevaziđu. To je prava stvar. Druga, što hoću da kažem, ma mi smo, bre, građani malo i da ne kažem kakvi. Ja, hvala Bogu, godine imam, 70, odlazim kod lekara samo na ovako da ono što treba da se kontroliše. Blago vama! Druga stvar, kod pedijatrijska služba, 4 unučad imam. Nema, pa gospodine Jerkane, ja ne znam šta ovi građani više traže. Gde god da odem, da li je fizijatrija, svuda uđete ljubazni, odgovorni, Žiko, toliko su im WC-i pedantni da čak ja dobijem komplet, da li je moje kupatelo tako ribano. Hvala vam, Zlatka, imamo malo vremena, zakako da ove pohvale puno znače. Građani, malo sačekajte, budite malo i vi. Jao, Zlatka, moramo i te građane da razumijem, ajmo realno, kad nekog stisne muka, problem, bolest na vratu, ma nije mu, gospodin Jerkan, realno ni do čekanja, ni do svega, ne znam čovjek na što će da izađe. Pacijenti, građani naši, oni su uvek u prvom planu. Verujte mi, uvek kad prođem gradom, bilo gde, neka jedan građanin kaže da nisam stao, koji me zaustavio da me bilo šta pita. Iz bilo koje oblasti, ja sam uvek stao, popričao sam,
Po izlasku iz doma zdravlja, meni treba nekad i 15 minuta da dođem do rampe. Dobro, gospodin Jerka, vi ste niško dete. Čita život u Nišu, svi vas znaju, pa ne, to je nekako logično. To je malo i ta ljubav, kažem, koju svi mi lekari godinama i zdravstveni radnici stvaramo kroz svoj rad. Evo i ja i kao univerzitetski profesor koji... Evo, juče sam imao 70 studenta na ispitu, to je baš celo, požalio sam se malo pre da sam baš umoran dosta. Ali kažem, volim ja to da radim. Volim, zadovoljstvo vidim, deca se trude, pokušavaju da nađu sebe u tim stvarima. Ste u prostoru, Jerkan? Pa ja mislim da nisam. Dosta teške predmete predajem, ali... Svaki prostor kaže da nije strog. Pa ne, nisam. Sigurno, procentualno je dobro. Moj predmet je jedan od najtežih na toj visokoj školi, kineziologija 2, koja se veoma... I vuče najveći broj bodova, tako da je to malo... I još jedno urgentno, gospodin Jerkan, pitanje, ajmo da čujemo. Halo, izvolite. Halo, dobro jutro, gospodine. Dobro jutro, poštovanje, predstavite se i da čujemo pitanje. Da, Milić, Pasipoljan. Drago mi je Miliću, izvolite. Pozdravljam sebe i pozdravljam gospodina Jerkana. Uh-huh. Više puta smo se čuli i više puta komentarisali, ali ja sad neću da kritikujem, ali mislim da je kritika malo i uticala na gospodina Jerkana. Ali to nije to neka zlonamerna, to je nešto ovako malo i profesionalno i tako da. Ja bih se u ime Nurdora zahvalio gospodinu Jerkanu. Njihovo vozilo je odvezlo našu decu iz Nurdora na Zlatibor i vratila toliko ljubazno i toliko odgovorno da ja nemam reći. I ja ne bih da dužim više i želim Jerkanu i gospodinu Jerkanu stvari da i u buduće bude tako aktivan i da pomogne našoj deci i ne samo našoj, nego i deci koja ne pripadaju gradu Nišu i tako dalje. Hvala lepo. Hvala gospodine Miliću. Hvala. Biće prilike da se vidimo i lično čujemo šta vi u Pasipoljani radite, budući da je, jedan od najaktivnijih u smislu građanskog... Jeste, oni dosta rade, ljudi, mi ćemo se potruditi, razgovarali smo i sa Palilulom oko otvaranja ambulante, to već akutni problem za te ljude postoji, vidjet ćemo šta ćemo uraditi u narednom periodu, ali to je jedan od projekta koji ćemo imati u narednih 2 godine. I samo za kratko, šta je ono što bi direktor Doma zdravlja želao sad i odmah da se desi na unapređenju, ajde kažemo, rada Doma zdravlja i zdravstvene zaštite u Nišu, generalno? Generalno želim da moji radnici budu nasmejani, vredni, radni, kao i do sada što su bili, pacijenti da budu zadovoljni i ništa više. Hvala, gospodine Jerkan. Hvala i vama. Ostanite se nama, dragi prijatelji, vrlo brzo slede najvažnije vesti. Odmah posle špice Niš pripada Nišlijama. Vidjet ćemo kakva je situacija na zelenim pijacama u Nišu. Hvataju se domaćice za glavu. Kaže, ode kilogram paprike, ajvarke u 100 i više dinara.